Dan 15. Gađanje prečke svaki dan, sve dok je ne pogodim 10 puta za red. Opet je jutro, danas sam odmoran, ali neću ništa prognozirati. I to su 2. Skoro u kameru. I to su 3. Jao, ajme. Danas ne odustajem dok ne pogodim. Barem 5. Danas ne odustajem. Yes! 5. Hvala Bogu, hvala Bogu. 6. Joj Bože. Uh, 7. Znate šta, neću se uopće ljutiti. Cilj mi je bio do 5, došao sam do 7 i sam sam sebi dokazao da je sve u glavi. Čim sam prestao malo razmišljati o brojevima i tražio snagu u Bogu, a stvarno sam si to govorio. Evo, uspio sam do 7. Oborio sam personal best za sada i to je to ljudi. Vidjet ćemo kako ide dalje. Vidimo se sutra.